27. po redu Božićna škola sportova. Mi smo pioniri u tom poslu u Srbiji. Meni, ja sam rekao malo pre deci da su mi se svi snovi kao profesor fizičkog ostvarili kad vidite punu halu, ali ne onih koji su došli da gledaju utakmicu, već su to došla deca koja su došla da izabere neki sport, da izaberu možda i ne neki sport, možda školu glume ili školu stripa. Kažem, ove godine rekordnih 45 programa, svi su besplatni, od subote kreće skijanje, ovde će ići autobus od 10 sati, rade topovi za veštački sneg, mislimo da će temperatura dozvoliti, preko plivanja i svi sportovi koji su u hali do škole stripa, kao što sam rekao, i sve to besplatno.